Kao što znate, junske poplave su nanele mnogo štete na infrastrukturi, na privrednim objektima u oblasti poljoprivrede i naravno oštećena su i naša domaćinstva. Sve komisije su obišle naša domaćinstva, kategorisali štetu i na osnovu toga naši domaćini već podižu svoje nadoknade koje obezbeđuje Vlada Republike Srbije. Međutim, s obzirom na visinu štete, grad Kraljevo neće moći sopstvenim sredstvima da reši sve infrastrukturne probleme i upravo iz tog razloga u ponedeljak u 13 sati imaću sastanak sa premijerkom Anom Brnabić kako bismo dobili još sredstava od Vlade Republike Srbije. Predsednik je najavio saniranje mostova i infrastrukture do kraja godine, ali to je realno da se sada uradi? Grad Kraljevo imao obavezu da obezbedi sva merenja, kada govorimo o merenjima, pričamo o putevima, o vodotocima, nakon čega Institut za puteve treba da izvrši projektovanje svih mostova. Radit će se o tipskim projektima kako bismo ubrzali kasnije izvođenje radova. Očekujem da ćemo u najkraćem roku izvršiti izgradnju ovih mostova, ali s obzirom na njihov broj, a znate sami da ih ima 23, mislim da nećemo stići da sve završimo tokom ove godine. Grad Kraljevo je sa druge strane, kada se radi o manjim mostovima, obezbeđivao građanima beton, gvožđe i sav drugi građevinski materijal koji je bio neophodan da sami saniraju te male mostove koji vode do jedne ili dve kuće. Za druge mostove naravno neophodne su složenija meranja, dobri projekti i da biste napravili dobar most potrebno je vreme. Dakle, mislim da je mnogo bolje da uložimo više rada i truda, da napravimo dobre projekte i da izgradimo one mostove koji će trajati decenijama, a ne da nešto radimo samo brzo.